radno. Zanima me u kakvom si odnosu sada sa Mišom? Pa ni ja sama ne znam. Što mi? Pa... Dođi, ajde. Gde ćeš? Stefane. Ajde. Da čujem, pomeri se. Ajde. Šta? Da čujem. Zašto se govori? Kaži mi, ajde. Da čujem. Šta hoćeš, ajde? A čime ga provaću? Ajde, jesam došao. A čime ga provaću? Šta hoćeš? Pitam te. Da čujem. Šta mi se nosiš? Da čujem, šta imaš? Šta? Da čujem, evo došao sam. Ne, evo. Evo, sad imamo priču. Da čujem, ajde. Sad imamo priču. Ajde, reci, ajde. Zato što se tako ponašaš? Ajde, reci, pa što se tako ponašaš? Reci, pitam. Što se tako ponašaš, pitam? Pitam te, što da te vuče za jezik? Ajde. Ne, evo, pa ti stalno mene negativno komentariš, što imam pravo ja tebi da govorim. Pa imam pravo ja tebi da govorim. Imam pravo ja tebi da govorim. Imam pravo ja tebi da govorim. Dobro, ajde, da čujem. Šta, šta ti je? Šta mu fijaš? Ne, ne vučeš jezik, ajde. Jel ti mene vučeš i ja tebe? Ti mene uvek negativno ovde komentariš. Da čujem. Ti mene uvek negativno ovde komentariš. Da čujem, ajde. Ti mene, šta god, šta da Gordana, šta te ne boli? Ti kažeš da šta te ne boli? Pa šta ti ne boli? Pa kako ti znaš kako sam ja njega znala? Da čujem. Kako ti znaš kako sam ja njega znala? I nije lepo pričati o nekim stvarima tako. Da čujem, evo. Pa nije lepo da pričaš o nekim stvarima tako što ti nije jasno. Šta da čuješ? E ko odluče koga za jezikom? Ni mene, uvek ni mene. Aj, budi mene. Aj, dođi. Misli da su bogom, daj ne da su zaštićen. Budi mene. Moraš da shvatiš. Ja sam angus, neće mene niko da... Kud da mene neka povetira ovde priču da ja... Nemoj ja, nemoj ja da pričam ovde, šta raj? Nemoj vi mene da vučite za lupu. Aj, slob, aj, pusti. Znate mi dobro, s kim vam možda rekao da pričam? Sa mnom ne, nikad u životu. Pa ne ti sa mnom da pričam ovako da pričam. Pa ne ti sa mnom, evo ja ti kažem. Ja ti kažem. Niti sa mnom, niti sa mnom, niti sa mnom. Ja ti, zamislio da će mene ovdje na sve da kažu da ja nju vuču za jezik. Dobro. Što si bez obraza? Hlupača jedna da jedna. Neće mene niko vuču da pričam, ne ja da ja nego vuču za jezik. Mina, kakav je tvoj odnos sada sa Mišom? Nedefinisan. Što? Ko pa, tu... posle onog... Kako? Kažem, ko tu ne želi da se taj odnos definiše? Pa, posle onog klipa koji je bio sa Filipom, znači nije njihov razgovor, posle toga nijednom nije prišao, ja nemam nameru nikom da prilazim. Ovaj, on je meni bio u jednom trenutku i ispričao, ali mi nije uopšte ispričao kako je bilo, nego samo rekao da je nešto spomenuo mene, kako ispomenuo je kako on njemu nešto nije ispo prijatelj, da će mu kaže napolje ovo da je zavređenje i to, ovaj, to mi uopšte nije spomenuo, tako da ovaj, ne znam, nije sam, eto iskreno, nemam pojma. Jel ti nedostaje ovi dana? Pa iskreno, ovaj, tu sam pričala sa mojim drugaricama i danas kad je bio taj poziv, ovaj, toliko sam se preznojala, bilo mi onako malo glupo i neprijetno što uopšte ne pričamo, a opet ja da prilazim prva, mislim da u tom trenutku posle tog klipa smatram da nisam, da jednostavno je on taj koji treba da priđe, a ne ja. Dobro. Mišel? Dobro veče, dobro jutro. Dobro veče. Kakav je tvoj odnos sa Minom ovih dana? Zašto si odlučio da se povučeš? Iskreno. Zašto si odlučio da se povučeš? Pa ne znam, nekako uvek se ta priča vraća Filip car, Filip car, Filip car. Imam nekako utisak da taj odnos nije završen kako treba. Da sam ja tu neka među karika, da ja tu na kraju ću da najedem najviše i nekako ne mogu da shvatim neke stvari, ne mogu da shvatim da devojka mene upoređuje sa Filipom Carom, ja koji sam, sad neću da... Ne znam kada sam to uporedila. Pa rekla si da smo iste pičke, to si rekla. Sad u bezu svašta ja kažem. Ja sam bar očekivala u najmanju ruku da će on, pošto je ovde ustao kad su bili novinari, rekao da moju devojku ovde više niko neće vređati. Pogotovo ne u mom prisustvu, ja sam bar očekivala, ne mora on da kaže... Ti si očekivala da je Filip u rašafin glavu. Ne, ne, ja sam bar, minimum što sam očekivala da kaže, izvini brate, nemoj bar dok sam ja tu tako da pričaš, tako da... Ma ništa. Njoj i Filipu Caru priča je ista. Ovde, ovde uđe, ovde, ovde uđe, ovde izađe.
Filipe, ne, ne, pa mora da kažem, ti si u toj priči, stani. Koliko puta, jesmo ja i ti pričali, stani samo. Ako hoćeš, furaj me iz priče. Da li smo ti i ja pričali i da li si ti rekao da nećeš? Ona je rekao da nećeš. Ona je rekao da nećeš. E pa sad reši, ti vređaš nju najgore, ona tebi vraća, udarate se i onda sam ja opet... Mene nije cura tebi, jer ti riješi ovaj. Ja sam Filipa Cara više puta zamolio za drugarstvo. Ne mogu da kažem da smo drugari, drugarstvo, a kamoli prijateljstvo je nešto mnogo više. Nebitno, ovaj, na lep način sam ga zamolio da on spusti loptu. Deo meni obećao više puta da hoće, međutim, videli smo u više navrata da sam odlučio. Sad sam sam odlučio. I isto što nam je Mina, ne mogu da kažem, u više trenutaka da mu se neće obraćati. Tu je počela neka frka oko nekog suhomesnatog, nekih sendića, nekih da ne lajem sad u jutarnjim časovima, iskreno, pun mi je đavo više svega. Počela je ta neka rasprava, svađa, ovo ono, da li od Nece, da li od Perece, da li od Mice, da li od Ljubice, da li od Žike, suhomesna, to ono nije ni bitno na kraju krajeva. I tu je ponovo počela njihova svađa. E, na sve to smo u isti koš stavljeni, pička on, pička ja, ajde, manje više. E, onda tu ja ispadnem pička, jer on nju najstrašnije izređa, ona njemu uzvrati isto, najstrašnije, nije mu ostala dužna. Onda osmesi, pa potom ekonomsko, opet pričaju. A ja pička koju nisam reagovao. Znači, tu ima neki taj, neki bolestan odnos između njih, komunikacija. Ja nisam navikao na te turbulencije, na ta pljuvanja, na te, kako bih to nazvao, pljuvanje, vređanje, ne znam. Ja ili imam sa nekim odnos, a taj odnos je zdrav, ili nemam nikakav odnos. Pružimo ruku jednom drugom, ali vedeći ti na tvoju, ja na moju stranu. Opet kažem, da, Mina se meni dopada, stalo mi je do Mine, evo pokušat ću posle, ja sam teo posle, mislim se onda popriča ako hoće, kao čovjek ponovno ćemo sesti. E, to je upravo moje naredno pitanje. Ali moramo definitivno neke stvari da zaista postavimo na tu neku pravu liniju, ili će da imamo neki normalni, zdrav odnos, ili nećemo imati nikakav, jer prosto ne želim da se ovde, da se vucaram u 7 dana, 2 svađe, 3 svađe, ovo ono. Ja sam bio u prošloj vezi sa devojkom 3 godine, pa sam možda imao za 3 godine 7-8 nekih, da kažem, nekih rasprava. A ovde za 7 dana sa Minom, ne kažem da je sve ona kriva, verovatno tu imam i ja nekih nedostataka i možda nekih krivica, okej, naravno gde je rat, tu je dvoje krivo, kako ona, tako i ja. Ona smatra da sam više kriv, ja smatram da je kriva više ona, nije ni bitno, ali kažem, moramo postaviti neke stvari gde trebaju da budu, ili možda i najbolje onda da pružimo ruku, ako ne može jedno s drugim, ona na svoju, ja na moju stranu, i to je to. Jer imam nekako utisak kod Mine, kad je sve dobro, ne valja. Fali tu turbulencija, fali tu svađa, fali tu napetost, fali... Tako nekako ja vidim. E sad možda, to sam ja, ajde opet. Dobro, Mišel, pa ćeš se truditi da vas dvoje popravite svoj odnos. Pa kažem, evo, ja ću stvarno posle Minu uhvatiti za ruku, za rame, kako god, izaćemo napolje da pokušamo da taj neki odnos koliko toliko smirimo. Ne želim da prolazim pored nje ovde u kući, ne prolazim pored nikog, da se ne obratim, da se ne javim. Pa i ako ne možemo, budimo ljudi, možemo da se jednom drugom javimo zdravo, dobar dan, ili kako god. Ne želim, ona kad prođe pored mene, vidim da spušta glavu, meni isto ne bude neprijatno što ne razgovaramo. Primetila je ona, Mina je jako namazana za svoje godine, jako je, Mina je, ajde ne kažem opasna, ali ima taj šlif za njene godine, pa i podosta. Ne želim da mi bude neugodno kad prođem pored nje, ne želim isto tako da bude njoj neugodno. Vidio sam da je danas nešto bila skrhana, pratio sam ja nju gde je, šta je, kako ovde čistila. Prvi put sam vidio Minu da čisti i vidio sam da tu nešto neštima, nije ni bitno. Ermina može mi bude svedok da sam je rekao, idi vidi šta je sa
Ba rekao sam ti, ja što sam rekao, ja stojim iza tuče. Danas, ono, na rođendan. Da, rekao sam ti, idi, vidi, ustala je, došla je na rođendan, vratila je se da spava, idi, molim te, vidi šta se dešava. Da, i da ti je žao. Da mi je žao, da, vidim da nije dobro. Da, ja sam odmah došla. Znači, i ne priđem ja toj nekoj osobi, a, znači, obratim ja pažnju na neki drugi način, nekog pošaljim i tako dalje. Isto tako, ja ovdje u kući itekako... Ljudi prilaze sami meni da kažu i šta Mina priča iza stolom i jednoj drugarici, i drugoj i trećoj. Ali kažem ti, ja to rekla, kazala, to mumlanje ja ne volim. Ja volim, reci meni tri reči, pa bile i najgore i ja tebi i ti meni. Rekao sam, što se tiče Mine i zaista ovdje celokupnog tima ili ti za drugara, stvarno više puta sam se zadržao za jezik da nekog ne uvredim, ne povredim, ne ponizim. Ne volim to, nisam takav čovjek, ali kažem ti, malo iskreno, fitilj počinje se gasi i prosto vidim da u nekim situacijama ne dobijam za uzvrat neko poštovanje kada ja pružam to poštovanje. Da li to sad sa Minom, da li generalno u kući, pokušavam, kažem ti ovdje, da izdržim još par nedelja, da ispadnem čovjek do kraja kao što i jesam i kut koji mili moj, to je to. Posle ćemo razgovarati svakako i vidjet ćemo. Ja mislim da možemo da nađemo neki zajednički jezik. Ali nekako ne znam, nekako mi je skrhana, nema mi života u njoj. Ne znam šta se dešava. Hoću posle stvarno da sednem detaljno da porazgovaram s njom. Vidim da nije samo moj i njen odnos u pitanju. Vidim da je nekako pala, da je svega dosta. Ona zna isto, pričao sam njoj. Mislim, ovdje sve transparentno, sve se vidi, sve se zna i ja sam njoj rekao više puta, Mina, i ja nisam dobro i ide mi se kući i jedan od možda većih razloga što sam ovdje i što bih želeo da ostanem koliko god da mi se ide si ti, ona to zna. Eto, malo me podigo danas taj poziv sa mojom porodicom. Hvala produkciji na tome, znači mi to mnogo. Mina, hoćeš li razgovarati sa Mišelom, kao što on kaže, pošto nisam navikao da dok neko sa kim si podignuta priča, a ti ćutiš sve vreme i gledaš u jednu tačku, pa me zanima, hoćeš li mu dati tu šansu da porazgovarate nakon ove emisije? Naravno. Što tako tužno, Mina, naravno? No evo da ti kažem, pumi kurac svega, evo tako ću ti se izraziti, znači, ja ne mogu, evo, ja bi ti, evo, veruj mi, znači, evo, meni su ruke, evo, ako mi ne veruješ, meni su ruke mokre, meni je više prekurčilo sve, znači, ne mogu više da trpim ove ljude, ne mogu više sebe da podnesem, sve mi je došlo, mislim da mi je ovo kraj, mokra sam trenutno, ne bi bilo što više prokomentarišem, bilo što što kažem, sad bi bilo suvišno, i bolje po mene da se ugrizam za jezik i hvala ti Marko, bio si ljubozan i ja bi se jela, hvala. Ništa, ja ću vam reći da treba dobaviti taj razgovor. Ja pa ništa, i ovo je sad neozbiljno, ja lepo kao čovjek kažem da popričamo posle, ona bi da se ujede za dupe ili za usta ili za nema nešto. Nema ove za s tobom, bre, znaju bre, da dva sata ovdje rondam pumi kurac ovih ljudi, sere mi se od 99% vas. A tako, znam, ali čovjek tebe konkretno pita pitanje za mene, ne za ove ljude. Ma jebe mi se kome šta pita. Ne za ove ljude, i meni je pun kurac i pun od dupe svega, a pričam na temu ti i ja, a ne za ove ljude. Na tribune kurac više, jednostavno ne mogu da trpim, ne mogu sebe da podnesem, sebe ne mogu da podnesem, ne mogu pored toga ni bilo koga skoro više, imam tu par ljudi koje mogu ostale, ne mogu više organski da gledam. Soliram se za pola stvari ovdje jer me voli kurac. Družim se, radim šta hoću, neću da mi bilo ko remeti bilo šta više u mojej glavi. I to je to, dosta je za danas. Hvala vam. Idemo dalje, mislim da moje kolege imaju pitanje. Evo, ja ću se zameniti sa koleginicom Milenom. Pravo zboriš, Marko Pantiću. Milena Videnović, Srpski telegraf i Republika RS.